Danas evo služi smo službu u ovom hramu i vidite kako je sve ovde lepo i uređeno. Eto, neki ljudi, ja bih i da pomenem te ljude, ali Bog je onaj koji će ih pomenuti. I nesebično su se založili da ovo izgleda sada ovako kao što treba da izgleda. Kao što treba jedan hram da izgleda u selu ili u gradu i bilo na kom mestu, da bude pravi biser. Ono što ćemo najlepše dati Bogu, a to je, eto, ova građevina. Nije ovo sve još završeno, još ćemo mi to još urediti, ali molim vas da se svi uključite. Bez hrama nemamo mesto okupljanja gde ćemo se sjediniti sa Bogom. Samo prođite, kad prođete Ribare i tamo na mesta Kaunik, vidjet ćete da tamo oni ljudi imaju tako lepe hramove. Kaunik ima 13 hramova u selu. Zamislite, 13 hramova. I svi su uređeni. A vi imate samo ovaj jedan. I zato vas molim da nesebično, ono što date Bogu, da znate da će vam Bog vratiti 10 struko i 100 struko. A naći će on načina kako da vam vrati. Neće on vama da vrati sada ono što vi njemu date, pa on vama. Ne, nego će ono što zna on šta vama treba, i to će vam vratiti, i to će vam dati. Zato kažem još jednom, mesto okupljanja je hram i mesto sjedinjenja sa Bogom je hram. Crkva je ono mesto gde se čovjek sjedinjuje sa Bogom. Nemojte misliti da ćete na drugom mestu naći i susreti Boga licem u lice. To što vi slavite slavu, to što vi imate svetkovine, to samo svedoči, jer to izlazi iz hrama i u hram se vraća. I krštenje samo. Mi se ne krštimo tek tako da bi bili kršteni, nego da bi mogli da se sjedinimo i da se pričestimo, da se sjedinimo sa Hristom. Bez toga krštenje je ništa. To je kao da smo dobili novac koji moramo da umnožimo, kao što kaže u Svetome pismu. Ako taj novac ne umnožimo, pitat će nas Bog, šta si uradio sa onim što sam ti dao? Onda će kaže, beži od mene, ti ništa nisi dobro uradio i beži, ako ja sam ti dao da umnožiš, a ti nisi umnožio. Zato vam kažem, vidite šta se dešava u Srbiji, mi polako nestajemo, zato što smo se otuđili od Boga. Vratimo se Bogu, a Bog kaže jevrejskom narodu, samo se mi meni vratite, a ja ću od kamenja podići narod svoj. Samo da se mi Bogu vratimo. Zna Bog načina kako će nas opet umnožiti, kako će napuniti naša sela, kako će napuniti naše gradove, da nam deca ne beže, pogledajte da nam deca održe sve. Mi smo srećni što naša deca odlaze da budu sluge tamo nekima. Zar ne bi bili srećni da su ta naša deca u našoj kući, da gledamo svoje unučiće, a ne tamo da ih mi pošaljimo i da smo time srećni. Neka nam je Bog napomoć, daj Bože, ko ima uši da čuje, neka čuje, daj Bože ako ovo i činite. Današnji kolačari su nam pripremali ovo i neka im Bog nadoknadi u svakom dobru. Ali da li se neko javlja za sljedeću godinu? Evo imamo kolačara za sljedeću godinu, stani ovdje. Ko? Sad ti njemu daješ i čestiti ti jedan drugi prijatelj. Bravo! Ovo žito i tamo ćete poslužiti na stok. Žito i kola ćete odeti tamo. Pa ćete tamo poslužiti na stok. A sad ćemo poslužiti...